Rusija je snabdevanje energijom pretvorila u ekonomsko oružje. Strategija je očigledna u Ukrajini, gde ruski dronovi i rakete bombarduju elektrane, ali to je takođe očigledno i u Evropi, gde je Moskva zatvorila slavine za gas i verovatno digla u vazduh gasovod. Međutim, izgleda da će se glavni plan ruskog predsednika Vladimira Putina sada izjaloviti. Kratkoročno, Putin će zaista naneti ekonomsku štetu zemljama Evropske unije, to je neizbežno, ali dugoročno Rusija jednostavno ne može da pobedi u ovom energetskom ratu. Putinov manevar samo će ubrzati propast energetskog sektora njegove zemlje i ubrzati gubitak njenog željenog statusa globalne energetske supersile. Rusko korišćenje energenata kao oružje ima tri cilja. Prvi, koji je bio primenjiv kada su slavine za gas još uvek bile manje više otvorene, bio je stvaranje neizvesnosti i sprečavanje zemalja Evropske unije da se pripreme za ono što ih čeka. Drugi cilj je bio uništavanje evropskih ekonomija i na tom frontu ruska strategija funkcioniše. Eurozona će verovatno zabeležiti recesiju sledeće godine. U međuvremenu, Putinov treći cilj je bio da podstakne političke podele u Evropi širenjem ideje da sankcije izazivaju energetsku krizu. Ovo je naravno invazija uzroka i posledice. Odluka Rusije da izvrši invaziju na Ukrajinu izaziva krizu. Međutim, onaj narativ je dobio određenu snagu u Evropskoj uniji, piše Politico.